Kada je u pitanju forma noktiju, trenutno su najviše u trendu badem forme. Imamo ih tri vrste. To je klasičan badem koji je najčešće tražen u salonskom radu. Znači, salonski klasični nokti može se raditi u kraćoj varijanti, svakodnevni su i često ih na našim devojkama možete videti. Imamo i malo ekstremnije forme, to su ruski badem i gotski badem. Oni zahtevaju malo duže nokte, malo je zahtevnija forma, nije za svakodnevnu primjenu. Kada je u pitanju dizajn, vedre boje, svetle boje, proleće je trenutno, znači proleće, leto, jesen, uvek imamo te neke svetlije nijanse. Uglavnom se traže gelakovi, senčenje gelakovima. Mystic Nails trenutno u ponudi ima od ovog sajma, tačnije to je nešto novo, to su paint gelovi. Paint gelovi se nanose u jednom tankom sloju. Vedrih su boje, baš onako za leto, za proleće, odlični. Nanose se u jednom tankom sloju, ne zahtevaju završni sjajni gel, daju odličan sjaj noktima. Prosto, eto, to je cvetni neki motivi, neke nail art tehnike tipa one stroke, znači sad su cvetići, sve što je onako u prolećnom stilu. Ono što je trenutno trend u mnogim evropskim gradovima su folklorni motivi. Zatim crvena boja, zelena boja, pastelni tonovi. Kada je u pitanju forma noktiju, trenutno su aktuelne mekše oble forme noktiju, meki kvadrat i srednja dužina noktiju. Zapravo sve ono što čini ženu ženstvenom i što je praktično, što može da se nosi svakodnevno. Definitivno se povlače forma kvadrat i french.